Naredne nedelje vreme u Nišu biće nestabilno i moguće su pljuskovi sa grmljavinom uz olujni vetar. Tako je od početka leta ove godine, a i tokom proleća, uglavnom u Nišu zvučala vremenska prognoza. O tome, ali i o tome kako nas vreme do kraja leta očekuje, kao i o drugim temama koje se tiču vremenskih uslova u Nišu, razgovaramo kod meteorološke stanice u Nišu sa meteorologom Zoranom Vasiljevićem u emisiji 15 minuta. Dobar dan i hvala vam što govorite za Južne vesti. Dobar dan, molim. Samo što ovaj put, ono što ste na početku rekli, nije takva prognoza. Jel tako? Hoćemo onda da počnemo od toga. Kako nas vreme očekuje naredne nedelje? Znači, od sutra lepo, letnje, pravo vreme, pravo letnje vreme, toplo, stabilno i tako sve tamo do 20. 21. kada će biti jedan kratkotrajni talas od par dana, pa će se onda posle toga stabilizovati. Znači, praktično sutra pravo leto. Danas je zadnji dan kada ima nestabilnosti. Pitanje je da li će sam Niš biti zakačen, ali ima u okolini, ima u Pošumadi još uvek pomalo, ne kao ranijih dana, onako intenzivno, još uvijek ima malo grmljavinske aktivnosti i to je, znači, završetak ovog dugog perioda nestabilnog vremena. Dobro, kakav nas avgust očekuje i kako će leto biti do kraja? Je li rano da govorimo o tome ili nije? Pa, pouzdanost za više meseci unapred nije velika, moram da budem iskren, ali ono što mogu da kažem je naredna 2-3 meseca, znači juli mesec, ovaj koji smo već zakoračili, će biti što se tiče temperatura, prosečne temperature i pravi letnji juli mesec, stabilniji nego što je bilo ranije. Avgust i septembar se očekuju da budu malo topliji od proseka. Znači, eto, najzad nas ulazimo praktično od sutrašnjeg dana u pravo leto. Pomenuli ste sada ta predviđanja, odnosno prognoziranja za naredne mesece i tako to. Ljudi vrlo često to nezadovoljstvo vremenom, odnosno vremenskim uslovima, prelivaju na nezadovoljstvo vaših prognoza, odnosno uopšte meteorologa. Koja je vaša poruka? Da li su meteorolozi zaista nekada krivi? Znamo da nisu, ali koja je vaša poruka? Pa mi ne možemo da budemo krivi za vreme, ali možemo da budemo krivi za nepravilnu prognozu. Naime, prognoza je prognoza, ne može nikad 100%, sad bih vam morao objašnjavati, treba čitati jedna emisija zašto ne može prognoza da bude 100% tačna. Ali svaka prognoza sa pouzdanošću 80 i više posto je dobra prognoza. I ono što je recimo karakteristično, leti u hladnom i toplom delu godine, tip oblačnosti se dosta razlikuje. Vi znate da leti često bude grmljavinska aktivnost, pljusko i tako dalje, a u hladnom delu godine dominira takozvana slojesta oblačnost koja praktično daje padavine dugotrajne, slabeg intenziteta, ali dugotrajne i tako. E sada, kada se prognozira recimo u zimskom periodu, nama je u principu lakše, jer taj tip oblačnosti koji mi prognoziramo zahvata veliku oblast i onda praktično ne možda pogrešimo tako. Znači, znamo da će zahvatiti taj tip oblačnosti, takozvani slojasti, zahvatit će, recimo, jugoistočnu Srbiju i tu nema greške. Praktično, cela jugoistočna Srbija bit će zahvaćena tom oblačnošću i tim padavinama. Međutim, problem je sa u toku toplog dela godine, zato što tada dominira takozvana konvektivna oblačnost. Oblačnost vertikalnog razvoja, grmljavinska aktivnost i tako dalje, koja je više koncentrisana, znači ona ne zauzima veliku površinu, ali je vrlo intenzivna. Tako da recimo mi znamo da će sutra u kvadratu nekom, kvadratu recimo 20 puta 20 km, biti sigurno pljuskova i grmljavina. Ali mi dan unapred mi ne možemo da znamo da li će u ovom delu kvadrata ili u onom delu kvadrata biti ta oblačnost. To već ne može da se zna. To je situacija, ilustrovat ću vam ono što znaju sve Nišlije, recimo. Bivaju često situacije da pljusak bude intenzivan, što se kaže da oljušti pljusak u Novom Selu, u centru malo, a u Niškoj banji praktično nema ničega. Ili pak obrnuto. Zato što je ta oblačnost praktično obuhvata malu površinu i ispod nje su padavine vrlo intenzivne. Ali već kad se malo udaljemo od nje, su padavine slabe ili ih nema uopšte. Tako da, recimo, mi kad kažemo sutra će biti, recimo, pljusko i grmljavina u Nišu, padne
dobar pljusak u Novom Selu, oni kažu u Novom Selu, a svaka vam čast, lepo ste pogodili. A ovi recimo u Niškoj banji, gde nije bilo toga, kažu, a ma vi ste, slabi ste, vi mešili ste. Postoji neki sistemski razlozi zašto ne može 100% uvek prognoza da bude tačna. Čisto matematički. Prognoza se radi na osnovu modela matematičkih, gde postoji takozvani sistem parcijalnih diferencijalnih jednačina koji opisuje procese u atmosferi, pa se vrši njihova integracija na kompjuterima itd. Jedan od razloga je to što je, recimo, zašto ne može uvek da bude tačno, taj sistem nije uvek rešiv analitički. Hoću reći, analogija je jedna, podelite 10 sa 3. Nikad ne možete konačno da podelite. Uvijek ima 3,33 i jednog momenta morate da presečete. To presecanje je dalje greška. E, takve matematičke greške prilikom integracije modela na kompjuterima gomilaju postepeno, kako se ide predviđanje danima unapred, gomilaju grešku. To je jedan, recimo, čisto, znači, objektivan razlog matematički. Drugi razlog je, recimo, bilo bi idealno da mi kao početne uslove na osnovu kojih dalje radimo prognozu, imamo merenja i osmatranja svake tačke atmosfere. Ali mi radimo merenje i osmatranje ovde, pa tamo, a čito područje, recimo, između te dve tačke gde vršimo osmatranje i te podatke unosimo u modele za prognozu, imamo nemereno, vrši se neke interpolacije, ali recimo može da propustimo priliku merenja da ne uhvatimo neku pojavu koja bi nam bila značajna za prognozu. Jednostavno ne uhvatimo zato što nemamo merenja u svakoj tački atmosfere. To je drugi, recimo, važan razlog zašto nikad prognoza ne može da bude tačna. Jel možemo malo da govorimo o godišnjim dobima? Sve češće možemo čuti da građani primećuju da se nekako granice među njima brišu polako. Da li godišnja doba još uvek postoje samo u nečim knjigama ili... Godišnja doba postoje, ali se to što kažete razlike smanjuju, pogotovo nestaju, to utiče, recimo, posledice globalnog zagrevanja, da se razumemo. Neko globalno zagrevanje koje je evidentno na planeti vezuje uglavnom za čoveka, ali neko i ne, zato što jednostavno ilustrujući u podatkom. Kroz zemljinu istoriju kao planete bilo je perioda, znači, pre postojanja ljudi kao vrste, pa su postojale ogromne klimatske promene. Kada ste imali rastinje na polovima poput sličnu rastinju u tropskim predelima, znači, ili kad ste imali zemlju ledenu loptu, kad su ogromne površine bile pod ledom. To je sve bilo pre ljudi. Znači, te klimatske promene, postoje takozvani razlozi, klimatski faktori prirodni, i koji izazivaju klimatske promene, nezavisno od ljudi. Čovjek je samo tu u zadnje vreme jedan vek i po prilike ubacio u negativnom smislu. Ali da li je njegov uticaj presudan za sve to, to je veliko pitanje. Ja sam malo skeptik što se tiče toga, jer recimo kaže se emituje se gasove staklene bašte, emituje se ugljen dioksid. Jeste. Ugljen dioksid jeste gas staklene bašte. Ali da li znate da veći uticaj na transport, zadržavanje toplote sunčeve na zemlji, osim ugljen dioksida, recimo, veći uticaj ima vodena para, koja je potpuno nepredvidljiva. Znači, vodena para u atmosferi ima veći uticaj na globalno zagrevanje nego ugljen dioksid. Znači, to je sve vrlo diskutabilno. Mislim da u svojoj ove priče o klimatskih promjena ima puno interesa određenih, recimo, koji guraju pošto poto određeno mišljenje da je to čovjek 100% zaslužan za to. Da li je tačno da nam priroda nešto poručuje zapravo tim? Pa priroda nam poručuje pod jedan, da je promenljiva kao što je bila i pre ljudi. To sam rekao. Znači, klimatske promene su postale ogromne pre postojanja ljudi. Ovde, ja mislim da se sad u svojoj ovoj priči, ove promene postoje de facto, ali u svojoj priči se ugrađuje priča ekonomsko-financijska određenih korporacija u svetu, koje guraju sad tu priču koja nije baš... Gde su oni bili kad nije bilo ljudi? Pa su se dešavale probleme. Znači, mislim da u svojoj ove priči velikoj po medijima, pa i u vašem mediju klimatskih promjena, velike utjece praktično postoji taj narativ koji guraju te korporacije koje zapravo žele da zarade. Preko tih nekih poreza na
ugljen dioksid i tako dalje i tako dalje. I mislim da je to nekorektno. Dakle, mi uopšte ne utičemo u ovom trenutku na... Mi utičemo negativno svakako, ali da li smo presudni, to je pitanje. To je pitanje, jasno. Koliko u Nišu to što je sve veća pokrivenost betonom ima posledicu? Negativna. Negativna. Za mikroklimu Niša vrlo negativno. Znači, svakako da je bolje ovako imati, kao ovo kod nas zelenilo, koje se, vidimo u Nišu, nemilice uništava. Bija. Uništava se nemilice. Beton zgrade, to praktično menja temperaturni, odnosno toplotni bilans grada. To je sad više lokalna priča za sam grad. I to je to negativno svakako. Taj beton, što više betona, to će biti neprijatnije mikroklima u gradu. To je činjenica, znači. Što više visokih zgrada, to remeti cirkulaciju vazduha. Više betona remeti temperaturni, toplotni bilans i to svakako negativno se odražava. Što znači tačno, da pojasnimo za gledalce? Pa, recimo, za gledalce, to će se uticati, odnosno pokazati kao, recimo, pojava jednog malog temperaturnog, toplotnog jezgra oko grada, koje već postoji kao tako u Beogradu, koji je veliki grad, i on je skoro uvek topliji, uglavnom kad nema provetravanja, topliji od neke svoje okoline, izuzev kad duva košava, vetrovi i tako dalje, pa se vazduh meša, ali generalno Beograd kad nema velikog mešanja vazduha, kad nema vetra, on je generalno topliji od svoje okoline. To će se desiti i Nišu ako ovako nastavi. Znači da se već to toplotno, temperaturno ostrvo da se pojavi i nad Nišom i da bude topliji nego što bi trebalo u odnosu na, recimo, na svoju okolinu. Koliko ta pokrivenost betonom i sve više zgrada koje niču i tako dalje utiče i na poplave koje su sve češće svakog leta jači? Svakako. Jer zelenilo, pogotovo šume, drveće, zadržava praktično padavine, intenzivne padavine koje izazivaju poplave. Znači, intenzivne velike količine padavine u kratkom vremenskom intervalu, pa se onda pojave bujice i tako dalje. Kada vi imate normalno tlo, zemljano, koje zadržava, recimo, travnato, pokriveno rastinjem i tako dalje, to tlo upija veliku količinu vode i ne pušta da odjednom ta bujica krene naglo. Međutim, ako vi na kosinama oko grada, recimo ovde, gde se sad namerava praviti ovo naselje gde je bila ciglana. Aha, dobro. Sadašnje stanje tla je tako da može da utiče da smanjuje bujičnost te površine. Međutim, ako mi to sve napravimo, izgledamo i da bude beton, kiša će se jednostavno slivati, neće biti upijana od strane tla i onda se javlja veća mogućnost za postojanje bujica i kad budu intenzivne padavine, recimo neki kumulimbus koji da za sat vremena 40 litara kiše, posljedice će svakako biti gore nego što su sada. Da se slije ta voda jednostavno. Za taj deo grada, je li tako? Za taj deo grada. Znači, svakako negativno. Ne znam da li se ovde, ali mislim da se to više kod nas i ne vodi računa, da se praktično uzmu u obzir neke okolnosti da, ja razumijem, žele ljudi da grade. Da. To je lepo i fino. Ali pošto po to graditi, a ne uzimati u obzir neke posledice, nije u redu. Tako i to, recimo, da se zabetonira neka kosina i praktično vi napravite slivnik da. Prema nižim delovima grada, koji će biti potopljeni kod jakog pljuska, nije u redu. Da, dakle, opet se vraćamo na to da čovek negde ima uticaj na to. Svakako. Kako će vreme biti. Svakako, ali to se radi, recimo, o tom delu grada mikroklima. A ono što smo malo pre smo pričali generalno za planetu, globalno zagrevanje. Za sad je uticaj generalno čoveka vrlo negativan, s tim što to uglavnom na mikropodručja se i neka područja manjih razmera iskazuje. Postoji dosta nekih zabluda, da tako kažem, ljudi kada je reč o vremenu. Koje su one najčešće? Recimo imamo
Da li je zabluda kada ljudi kažu da roze nebo, kada je roze u nekom određenom delu, da će biti vetra? Da li je tačno da postoje manje i više opasni oblaci, da ljudi mogu da namirišu kišu kada će da počne da pada? Može. Zato što, recimo, pred najlazak recimo fronta hladnog i tako dalje, ići u području toplog sektora pred najlazak hladne vazdušne mase, odvijaju se određeni procesi, određena kretanja vazduha, promene pritiska, promene sadržaja u atmosferi vodene pare, pa ono što rekao ste roze nebo. Da, da. To je sve uzrokovano određenim sastavom atmosfere koje se dešava prilikom tih promena. Znači, postoje objektivni pokazatelji tih vremenskih promjena, ali te promjene iskazuju se narednih sati, naredni dan, eventualno dan i po, relativno blisko. A već 10 dana vi ne možete da vidite da imate te pokazatelje. I da, ljudi, recimo, meteoropate, a svi ljudi su meteoropate, i vi, i ja, i vaše kolege, samo u većoj ili u manjoj meri. Ili se i to ispoljava na različite načine. Na različite načine. Neko je malo otporni pa manje osjeća, ali ima neko ko pati od vremenskih promjena pa ga jako boli glava, jako ga boli gde je slomio ruku nekada i tako dalje. Znači, mi smo svi meteoropate i osjećamo te promjene vremena, s tim što neko to više, neko to manje. Hronični bolesnici naravno više. Postoje, znači, istraživanje u kojima sam ja učestvovao, recimo, recimo, poremeći spavanja se javljaju kod mnogih ljudi prilikom vremenskih promjena. Češći su moždani srčni udari u određenim vremenskim situacijama. Psihički promjene, poremeći također. Znači, da, vremenske promjene utiču na ljude i mogu ljudi, neko ranije, neko kasnije, ali može da osjeti na svom telu da se nešto dešava i da će se nešto sa vremenom desiti. Dakle, priroda je to podesila, tako da možemo i sami da budemo svi nekad meteorolozi. Može, ali kažem to na kratko. Na kratko. Vi već to da osjetite na nedelju dana ranije nećete moći, ali danas, za sutra, recimo, već neko može. Dakle, za kraj, da još jednom obradujemo one koji nas možda nisu čuli na početku, očekuju nas topli letnji dani, je li tako, i prave temperature? Od sutra, da. Danas je zadnji dan nestabilnog vremena. Mala verotnoća Niša, ali po Šumadi ima još uvijek po neki razvoj grmljavinskog kraja. I to znači prolaze Srbiju i narednih 10-12 dana otprilike će biti lepo, stabilno. Kad kažemo danas, mislimo na 7. jul, da razjasnimo, pošto ne znamo kada će biti aktovana. Znači od 8. jula, pa narednih 12-14 dana bit će pravo letnje vreme. Znači toplo, fino, pravo letno i tako. Dobro, hvala vam puno što ste govorili za 15 minuta. Hvala vama, gledali ste emisiju 15 minuta. Ja sam Tamara Radovanović.